Iskreno i sa mnogo osjećanja, najuspešnije članice kluba govorile su o usponima i teškoćama na putu do osvajanja medalja. To je bila moja glavna misija, da više ne postoje predrasude o devojkama, o muškim sportovima. Mislim, sport je sport, da li je tekvondo, kajak, futbal, košarka, odbojka, nebitno da li se muškarac i žena bavi. Mislim da ljudi, muškarci pogotovo, ne bi trebao da imaju predrasude baš o devojkama koje misle da su ti sportovi grubi. Tako da jednostavno išli smo polako, korak po korak. Mislim, treba prikazati momcima da stvarno devojke u ovom sportu su i fine, elegantne. Ne samo u ovom sportu, već i u drugim sportima, jer znam dosta devojaka, tako da se nadam da sam makar malo približila. Jako mi je drago što imamo sve više rezultata od naših najmlađih. Tu su Teodora Jović, tu je Serđa Stević, naši kadeti koji imaju medalje sa evropskih prvenstava. Tako da jako mi je drago da ima deca na koje mogu da utičem i na kojima sam motivacija. Osnivač kluba Dragan Jović omiljen je među mladima, jer im nesebično prenosi i veštine i iskustvo. Mi smo počeli davne 1991. sa mnogo entuzijazma i ne mnogo znanja i izgubili smo 15. godine dok nismo napravili sistem koji donosi medalje. Mi sad imamo razrađen sistem koji garantuje uvek neku medalju. Mi ne pikiramo određeno dete da je talentovno ili nije, nego dajemo svima podjednake uslovi i šansu da se dokažu i oni svakako da to dobro koristi i uvek imamo nove. A da ima talentovanih i vrednih pred kojima je karijera, potvrđuju najmlađi. Treniram oko 1,5 godine. Osvojila sam 2 medalje u Novom Sadu i na Novom Beogradu. I u Novom Sadu sam osvojila ovo srebro, a na Novom Beogradu bronzu.